Dobrotoljublje za svaki dan. U svemu se savetujemo sa iskusnim duhovnikom. 27. april, 10. maj. Spaljivanje moštiju Svetog Save na Vračaru. O onima koji otkrivaju svoje pomisli i postupke i sve čine u savetovanje, kaže se, spasenje je u mnogim savetima. Ne kaže se u savetima mnogih, to jest da se treba savetovati sa svakim, nego da je potrebno savetovati se o svemu, naravno sa onim u koga se ima poverenje. Pri čemu treba otkrivati sve i u vezi sa svime, pitati za savet, a ne jedno govoriti, a drugo prečutkivati. Za takvoga je zaista spasenje u mnogim savetima. Kada ne otkrivamo svoje misli i namere duhovniku i ne tražimo savete od iskusnih, tada se držimo svoje volje i sledujemo svojoj samovolji, sami sebe smatrajući pravednima. I tada, čineći s polja dobro delo, sami sebi postavljamo zamku i propadamo, a da toga nismo ni svesni. Jer kako da shvatimo volju Božiju ili da joj se u potpunosti predamo ako verujemo sebi samima i držimo se svoje volje? Zato je Ava Pimen govorio da je naša volja gvozdeni zid između čoveka i Boga. Prepodobni Ava Dorotej.